Uzdržavanje od mrsne hrane, zlih misli, pohotnih želja i rđavih dela, umnožavanje molitava, dobročinstava i revnosno upražnjavanje hrišćanskih vrlina. Tako po tumačenju vladike Nikolaja Velimirovića treba da izgleda post. Božić nije počeo i traje 6 nedelja, a zbog čega on postoji? Mi hrišćani smo pozvani da postimo upravo jer je sam Gospod Isus Hristos postio pre svoje službe, pre svoje propovedi 40 dana u pustinji i tako je započeo svoju misiju, dakle, spasenja sveta, da kažem. 40 dana postio je, hraneći se u pustinji onim što ima, znači nekim skakavcima, čak šta kažu da Gospod Isus Hristos uopšte nije jeo ni pio vode 40 dana i 40 noći. Mi smo slabi i svojom voljom i fizički, i nismo savršeni stvoreni, zato Gospod Bog i daje ta neka, da kažemo, ograničenja na nas, neke zakone i zapovesti, da bi se mi trenirali upravo u toj poslušnosti, u ljubavi prema Bogu i samim tim, naravno, za svako poslušanje, kao što mi deci nešto ograničimo i kad nas slušaju da dajemo im određenu neku nagradu, isto tako i blagodat Božija je nagrada za sve nas. Kakav post treba da bude? Svako treba da posti onako kako njemu odgovara. Naravno da se truži da to svaki put bude što strožije i pogotovo ljudi koji tek počinju da poste velike postove, trebalo bi onako malo da se treniraju, da kažemo da poste strožije pa da ublaže taj post, ako ne daj Bože i prekinu post, ne gledaju to ja prekinuo sam pa sad biće kraj sveta, ne. Jednostavno nastave sutradan preko sutra kad im odgovore. Prema rečima sveštenika, post treba da bude čin naše ljubavi prema Bogu, a nikako iz straha. Bog ne kažnjava, Bog je ljubav. I upravo mi kada postimo, ne treba postimo iz straha prema tome šta će nam se desiti. Ako ne postim, kasnije će me Bog, ili ako postim, sad ću ja dobiti ne znam kakvu nagradu. Ne, upravo naš odnos prema Bogu treba bude uvek odnos ljubavi. I sve zapovesti koje, dakle, ispunjavamo i koje sledujemo, treba da sledujemo i svoje ljubavi, a ne, ako ih ne sledujemo, da očekujemo kaznu. Trebalo bi ispoštovati svih 40 dana, ali onaj ko ne može da izdrži, crkva kaže da je bolje postiti i jednu nego ni jednu nedelju. Post se završava činom svetog pričešća posle liturgije na sam praznik rođenja Isusa Hrista.